Danas ćemo vam, drugari, predstaviti predivne lutkice, figurice Santoros Gorđos! Nađa, jedno još čekam da krenemo da otvaramo ove kesice. Znam, Akice i ja, a ono što treba da kažemo drugarima jeste da se u ovoj kolekciji nalazi 12 lutkica figurica, od kojih dve svetle u mraku, a ono što je najzanimljivije od svega jeste da svaka lutkica ima svoj poseban miris. A ono što će ovaj video učiniti još uzbudljivim jeste challenge koji je tetka pripremila specijalno za ovu priliku. A o kakvom challenge-u reč? Saznaćete čim vam predstavimo ove Santoros Gorđos lutkice. I samo još nešto, Santoros Gorđos lutkice možete pronaći na svim trafikama i mestima gde se prodaje štampa, odnosno časopisi i novine. Pa Akice, hajde da počnemo! Da! Jupi! Drugari, evo ja ću da vas pozdravim, a Arija i Nađa mogu da krenu sa otvaranjem. Hajde, uzmite po jednu kesicu. Nađa, hajde otvoriti svoju lutkicu. Hajde da vidimo. Da vidimo šta si ti dobila. Čekajte. Da vidimo. Joj, kako je slatka. Ima ljubičastu kosu. Pošto su ovo zapravo dekorativne figurice, svaka ima svoje postolje u obliku srca. Kako je slatko. I sada možeš svoju lutkicu postaviti na postolje. A kakav miris ima ova lutkica, saznaćete nakon što vidimo koju figuricu je dobila Arija. Jao, kako je medena, neka ljubičasta. Ništa, Akice, izvadi ti njeno postolje pa da se mi bolje upoznamo sa ovim lutkicama. I evo su figurice koje su dobile Nađa i Arija. Nađa je dobila I'm falling for you. Ona se zaljubila nešto. Ova Rainy Days je neka kišna Santoros Gorđos lutkica. A sada mi, devike, recite kakve mirise imaju vaše lutkice. Moja na bananu. Tvoje miriše na bananu. Moja na čokoladu. Čokolada i banana. E, samo da vam kažem nešto. Veoma je važno da dobro mirišete vaše lutkice, jer će to biti bitno za challenge. A zašto? Vidjet ćete posle. I dok Nađa i Arija otvaraju svoje nove kesice, ja sam pored ove lutkice stavila čokoladu, jer ona miriše na čokoladu, a pored ove bananu, jer je ona sa mirisom banane. A zašto? Pa zato što je to veoma važno za naš challenge. A vi ostanite do kraja ovog videa sa nama i saznajte o kakvom zanimljivom challenge-u je reč. Arija, vidi kako si dobila lepu figuricu sa nekom macom. Vidi. Da, pogledajte, to je jedna, piše, Twinkle figurica, neka svetlucava. A kakav miris ona ima, reci nam, Arija, omiriši je. Na grožđe. Da, tvoja lutkica miriše na grožđe, a selimo se sada kod Nađe. Jao, i Nađa, šta si dobila? Little Red? Da, kao, da kažem, crvenka, pa mala crvena. Da, mala crvena devojčica ili crvenka po prevodu i miriše na... jabuku. Na jabuku. I evo je crvenkapica, pored nje je jabuka. A pored ove druge sa mirisom grožđe, suvo grožđe, jer nažalost sada nemamo pravo. A da vidimo šta su ovaj put dobile Arija i Nađa. Tetka, pogledaj, izgleda da ova figurica svetli u mraku. Da, ova figurica koja se zove inače Moj univerzum, baš svetli u mraku, i to verovatno ova njena krunica, kako je fenomenalna. Reci mi na šta ona miriše. Sad ću da ti kažem. Hajde, omiriši dobro, važno je za challenge. Na ananas. Ananas, okej. Arija, kako je slatka ova tvoja lutkica, pogledaj kako je medena, ali znaš šta ima novo? To je zapravo druga lutkica koja svetli u mraku. Stvarno? Da, i ona se zove We Can All Shine, ili Svi mi možemo da blistamo. Fantastično, reci nam sad samo kakvog je mirisa tvoja lutkica, omiriši je. Na lavandu. Na lavandu miriše tvoja Santoros Gorđos lutkica. Pa devojke, hajde da vidimo kako one svetle u mraku. Wow, ja sam mislila da cele svetle u stvari kod Nađe, kod tebe. Kod mene svetli samo krunica. A kod Arine lutkice svetli ova knjiga koju ona drži u ruci. Da, baš su medene. Slatke su. Da. Idemo li dalje? Idemo. Hajde. Da. I evo, Nađinu smo postavili pored ananasa, jer ona miriše na ananas. A Arinu pored ove svećice sa mirisom lavande. Drugari, samo da vam kažem, to je veoma važno za challenge koji sledi odmah nakon što vam predstavimo sve figurice. Akice, ti si dobila ovu predivnu lutkicu. Pogledaj samo kako je slatka. Na njoj vise neka srca na nekim žičicama. Tu piše Pulling on your heartstrings. Znači, ona povlači svoja
srca uz pomoć nekih žičica. A reci nam, kakvog je mirisa tvoja figurica? Na trešnju. Znači, tvoja Santoros gorgeous lutkica miriše na trešnju, a sada idemo kod Nađine. Uj! Nađa, šta je ovo? Hush little bunny, da. Tiho mali zeko. Da, još mu stavila kao ruku na usta. Pa ona drži nekog malog zekana i stavila mu je, šta kažeš? Ruku na usta, pogledajte. Da, zato mu govori tiho, bolje. Verovatno ide na spavanje sa njim. Da, preslatko je. Reci mi na šta miriše. Neću da ti kažem. Hajde, hajde. Otkri nam to. I važno je za challenge, ponavljam. Na borovnicu. Na borovnicu, odlično. Idemo dalje. Dok devojke otvaraju nove kesice, evo Nađinu figuricu. Hush little bunny smo stavili pored borovnica, jer ona miriše na borovnicu. A Arinu pored trešnjica, zato što Arina figurica miriše na trešnje. Hajde da vidimo šta su dobile ovoga puta. Nađa, opet figurica sa nekim zekom. Šta tu piše? I love you little rabbit. Da, ja te volim mali zeko, bukvalno je preslatka. Yes, reci nam, da, na šta miriše tvoja figurica? Na ljiljan. Na ljiljan, da. Znači miriše na jedan divni cvet. A sada se selimo kod Arije. Akice, vidi tvoju figuricu. To je figurica neka pečurkica, tako nešto. Reci ti sada nama, na šta ona miriše? Umiriši je? Ja mislim da ona isto miriše na neki cvet. Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Evo, ovdje piše u ovom magazinu koji inače ima svaka figurica. O, da, miriše na orhideju. Da. Da. I ostale su nam samo još dve figurice koje će Ari i Nađa sada otvoriti, a ja ću vam pokazati ovaj divni ljiljan gdje je smeštena figurica koja miriše na ljiljan, a koju je otvorila Nađa. A sa druge strane je Arina figurica koja miriše na orhideju i evo je jedna divna orhideja. Ostanite sa nama da biste saznali o kakvom challenge-u je reč u nastavku. Akice, dobila si figuricu sa macom koja se zove Perfect Love ili savršena ljubav. A reci nam, na šta miriše tvoja lutkica sa macom? Na šta? Na breskvu. Na breskvu, odlično. Znači to je Arina figurica. A idemo sada kod Nađe. Wow, Nađe, vidi kako je neobično. Tvoja figurica ima neki časovnik tu. Da, preslatka je. Da, kako se zove? Kako se... White rabbit. Da, kao opet zec. Opet neki zec i to beli zec. A reci nam na što miriše. Na vanilu. Na vanilu, da. Odlično, sada ćemo postaviti sve figurice na svoje mesto, a onda morate da se pripremite za challenge! Idemo! Idemo! I evo je figurica koja miriše na vanilu, iza nje je sveća sa mirisom vanile. Inače, za svaku figuricu dobijate po jedan magazin koji je posvećen svakoj lutkici posebno i tu se svašta nešto nalazi. Zanimljivo i sve o gorgeous lutkicama. A evo je i posljednja lutkica koju je izvukla Arija koja miriše na breskvu, a tu se nalazi i breskvica. I, devojke, da li ste spremna za challenge? Jesmo! Nadam se da ste dobro zapamtile mirise vaših figurica, sada ću vam reći i zašto. Imaćemo 6 krugova, u svakom krugu dobit ćete po jednu vašu figuricu i pored toga još 3 stvari koje se nalaze ovdje na stolu i koje odgovaraju mirisima svih figurica. Samo jedna od te 3 stvari odgovarat će mirisu figurice koju ste dobile. Na kraju 6. kruga, ona koja bude imala najviše pogodaka bit će pobednica ovog challenge-a. Pa hajde, spustite maske jer ne možete da gledate i naoštrite vaše čulo mirisa. Može! Može! Sad. I devojke, evo nas u prvom krugu. Hajde, omirišite vaše figurice. Vama će drugari vidjeti ispisano na ekranima sa kakvog je mirisa figura koju je dobila Nađa i Arija. I sada one treba jedna od ponuđene 3 stvari. Ja se ne probam, da vidim. Naravno da smeš, jedna od ponuđene 3 stvari odgovara opisu njihove figurice, to jest mirisu njihove figurice, pa da vidimo da li će pogoditi. Imaju samo pravo na jedan pokušaj. Ovo je trešnja, ali ja sam prokutala kosku. Jo, Bože, strašno. Nadam se da je sve u redu. Jeste. Dobro, dišeš, okej. Okay. Dišem, hajde, hajde. Na šta ti miriše, Arija? Mislim da mi miriše na breskvu.
O, pa dobro, hajde, probaj te stvarčice koje se nalaze ispred tebe. Ja mislim da je ovo jabuka. Bravo, Nađa je pogodila. Nađa, možeš da podigneš svoju masku. Poen beležimo za Nađu. A ti, Arija? Čekaj da proba. Hajde, probaj. Arija je rekla da je miriše na breskvu. Šta je to, Arija, što jedeš? Mislim da je ovo breskva. Pa dakle, znači da si i ti pogodila, jeli? Bravo, Akice! Bravo! Pa dakle, vrlo uspešno u prvom krugu beležite obe po bod, a mi zato sada idemo brzo u drugi krug. Hajdemo! I evo smo u drugom krugu. Hajde, devojke, uzmite vaše figurice, evo. Omirišite ih. Evo, ja sam. Da. Evo. Hajde, pokušajte sada da pogodite koje od ponuđene tri stvari odgovara opisu vaše figurice. Da. Ja mislim da je ovo... Dobro. Šta? Grožđe. Grožđe. Dobro, pogledaj sada od ponuđenih stvari. Ne, nemoj da podižeš, nego pokušaj da pogodiš od ove ponuđene tri stvari koja odgovara opisu tvoje... Molim? Ja mislim da je ovo borovnica. Ti misliš da je to borovnica? Da. Bravo, Nađa, jeste borovnica, pogodila si, osvojila si poena. Ti, Ari, uopšte ne isprobavaš te stvari koje se nalaze ispred tebe. Čekaj. Kako bi mogla da pogodiš ko mirisu odgovaraju? Naravno, Ari je nanjušen. Jeste, ali odgovara čokolada opisu tvoje figurice. Ne, podiži. Da li to odgovara opisu tvoje figurice? Ne. Dobro, ajde onda probaj dalje da opipaš. Nađa, pomozi da spusti ruku tamo da bi pronašla. Evo ovde. Dobro. Šta je to? Brže, inače ćeš izgubiti poen. Ne možemo, trošimo sad svo vreme ovoga sveta. Akice, nisi se baš nešto snašla u ovoj igri, zato ti sada gubiš poen, a mi idemo u treći krug. Da, jeste malo zbunjujuće zato što nemamo pravo grožđe, već suvo grožđe, ali one su već videle u prethodnom šta smo pričali, pa su mogle da pretpostave šta je zamena tome. Bitno je da li je jedu čokoladu, a mi idemo u treći krug. Idemo! I evo nas u trećem krugu, hajde, uzmite vaše figurice. Da, čekaj, evo Arija tvoje figurice, omiriši je. Da, i hajde sada, tri stvari se nalaze ispred vas i vi morate da pogodite. Kom mirisu odgovara vaša figurica? Jo, ja mislim da znam šta je, samo da proverim. Ajde, proveri. Ona nije. Ajde, Arija, proveravaj to ispred tebe. Proveravaj ispred tebe šta si dobila. Da. Ovo je sigurno ananas. Jeste, da li to odgovara mirisu tvoje figurice? Ja znam šta je ovo. Dobro, Nađa, hajde reci. Da? Ljiljan. Bravo, Nađa, treći poen. Ajde ti, Arija, pokušaj, šta kažeš? Ja mislim da ananas ne pripada ovoj lupkici. Dobro, bravo, hajde onda pokušaj da daj ti, Nađa, dodaj ti to da ona omiriše. Neko omiriši, omiriši to, da li to odgovara mirisu tvoje figurice? Ja mislim da ne. Dobro, Nađa, pomozi joj za treću stvar. Čekaj, evo izvijem. Pa onda ako idemo sistemom eliminacije, da li odgovara tome? Da. Bravo, Arija, suviše mala da bi baš znala imena cveća, ali miris tvoje figurice jeste miris orhideje. Svaka čast, devojke, bravo, po jedan poen, mi idemo u četvrti krug. Idemo. Devojke, hajmo u četvrtom krugu, uzmite vaše figurice. Jeste, omirišite. Hajde, pokušajte da pogodite koja od ovih ponuđenih stvari opisuje vašu... Mislim da je ovo jabuka. Jeste jabuka, da li jabuka odgovara mirisu tvoje figure? Mislim da ne. Dobro, ide i onda dalje. Čekaj. Mislim da je ovo... Ne pripada ove lutkici. Dobro, dalje. Aha. Ti misliš, Nađa, da je tvoja... Da, zašto... Čokolada. Jaoj, znala sam da ćeš da pogrešiš. Podigni povez, pogrešila si. Ja. Da, a ti... Da, vanila, a na... Znam da je ovo trešnja i pripada. Bravo, Arija, i dolazimo do izjednačenja u četvrtom krugu. Bravo, trenutno je 3-3, a mi idemo u peti krug. Idemo. Evo nas u petom, pretposlednjem krugu. Hajde, uzmite vaše figurice, omirišite. Trenutno je 3-3. Čekaj. Hajde. Idemo.
Ovo je cveto. Jeste, da li tebi... Sigurno ne pripada. Dobro, ako ti tako kažeš, ne znam. Ovo isto ne pripada. Ovo je cvet, dobro. Ne pripada. Ovo u stvari pripada. Pa ne znamo, miriši tvoju figuricu. Ovo je vanila se prebio, znači ovo je... Na šta ti miriše tvoja figurica? Mislim da je... Nisi ti opipala treću stvar? Tu pored borovnice, eto, to je treća stvar koju... To je banana. Dobro, i što ti kažeš? Bravo, Nađa, kod Nađe jeste figurica sa mirisom čokolade, a Arija, ti si opipala cvet neki, borovnicu i bananu. I šta ti misliš? Čekaj, borovnica je sigurno ova. E, nažalost, podigni svoj povez, nisi pogodila jer si dobila figuricu koja miriše na bananu. Da, drugari, sve je lakše kada gledamo, kada mirišemo, kada možemo nešto i da pročitamo, ali kada spustimo povez, nije to baš tako lako. Dakle, u petom krugu Nađa vodi sa 4:3 i predstoji nam poslednji krug i odlučujući krug. Hajmo! I evo nas u poslednjem šestom krugu, ukoliko Arija pogodi, a Nađa ne pogodi, onda će nerešeno biti, ali ukoliko Nađa pogodi, bit će pobednik. Ja mislim da je ovo lavanda i ovo lavanda. Bravo, Arija, možeš da skineš povez, jeste pogodila, si osvojaš poen. A šta Nađa kaže? Ja mislim da je ovo ananas. I jeste, to je ananas, bravo, Nađa. Čestitamo se jednim malim bodom razlike. Ti si pobedila ovom challenge-u. Devojke, kako vam se svidio ovaj challenge? Da li je bio težak? Iskreno, pa, onako, ne znam sad baš. Da, teško je zatvorenih očiju. Jeste, teško je zatvorenih očiju i onako, malo je bilo teže, uglavnom bilo je mnogo zanimljivo. Drugari, ako i vi budete sakupljali Santoro Gorgeous, figurice koje su zaista predivne, imaju divne mirise. Nadamo se da smo vam dali dobru ideju kako možete da se igrate sa njima i sa vašim drugarima. Također, one mogu biti prelep detalj u vašoj sobici jer su ovo zapravo dekorativne figurice. I drugari, reći ćemo vam još jedan put da ove Santoro's Gorgeous figurice možete pronaći na svim trafikama i mestima gdje se prodaje štampa, odnosno časopisi i novine. Nadamo se da vam se svidio ovaj video. Bacite like i subscribe. I obavezno se subscribe-ajte na moj YouTube kanal Brkić Nađa. Do sljedećeg videa, volimo vas, vidimo se, ćao!